pored, da kažem, nekih zdravstvenih problema koje sam imala u porodici u prethodnom periodu, jednostavno vidim da bez njih ja ništa ovo ne bi ni postigla, ne bi ni htela. Ja mislim da postignem da nije tu mama, tata, da nije baka bila pod mene, sestra, naravno, jednostavno taj... Kao jednom priliku sam stvarno imala da kažem, da podelim par reči pred ljudima o njima, jer sve te medalje... Baka je bila jako važna. Baka je bila jako važna. Baka je, nažalost, preminula ove godine u februaru, ali jednostavno ona mi je na neki način bila i želja i motivacija za ovo svetsko prvenstvo, tako da mislim da sam u njoj na neki način pronašla tu snagu, ali da nema njih, da nema momka, da nema Galeta, da nema prijatelja koji me podržavaju, mislim, sve te medalje za mene ne bi imali pravi značaj, jer džabe mi sve to ko nemam s kim da podelim. Ali kad se vratim kući, kad vidim kako me oni dočekaju, da su svi tu, da su bili tu kad je bilo loše i prošle godine i ove, jednostavno, meni je puno srce i ja sam srećna kad vidim da su oni srećni, iskreno.